u Serbian Food TV! Danas ćemo vam nešto reći. Ne mogu dođem na Face da bi vam poslao snimak, da me gledate. Napravit ću novi, evo što vi sad gledate. Kažet ću da pravim novi Face. I pitajte me nešto što vas zanima. Što više komentara. I možete tako na Faceu dole napišite nešto. Biće odmah brzo. Pitanje odgovore sa mojim bratom. On im kao zove, ne znam, ja zaboravio sam ime. Terminator, da, Terminator. Malo smiješno. I napravit ću novi Facebook. I pitajte me bilo što. Onako, da li on, da li ovo. Sad mi je tu brat, sad mi smeta, ne onaj, nego drugi. Aj pomiri se! Snimam! Evo, video si. Beži od mene. Aj snimam, vidiš. Nemoj da mi pritiš. Evo. Eto ljudi, rekao sam vam. I malo ćemo se izgledati taj epizod. Pitanje je bilo šta, postavit ću vam sutra na Face. I ja mislim. Pitanje je bilo šta, evo ga moj brat. To je bilo za epizodu.